Učesnici elite Stefani Grujić i Lazar Čoli Zola progovorili su o svom odnosu u emisiji Radio Amnezija kod Milene Kačavendi, Marka Injuševića Janjuša. Naime, Stefani, koja je nedavno javno priznala svoje emocije prema Zoli, iako je zvanično nije završila vezu sa diskvalifikovanim učesnikom Danielom Dujkovićem Munjezom, otvorila je dušu i progovorila o iznenadnoj povezanosti sa bivšim partnerom Miljane Kulić. Zola i Stefani, kakav vam je odnos? Družimo se i smejemo se, lepo nam je, ne znam šta drugo da kažem, rekao je Zola, pa dodao da nije planirao da Munjezu skine ribu. I da se desi nešto, to je prirodna stvar. Bebica je pričao po kući da smo se ljubili, mene to ne zanima. Besmisleno je da se priča o tim stvarima, vidjet ćemo napolju šta i kako. Sve je bilo spontano, ja ništa nisam planirao, rekao je Zola. Meni najviše odgovara njegova duhovitost i uvek se lepo provedem sa njim. Za dalje ćemo vidjeti, zaključila je Stefani. A šta vi mislite o ovom odnosu, podelite sa nama u komentarima ispod.